Doktor Marijan Novaković nam je gost ovoga jutra. Ja sam stavila za temu plastična hirurgija, da li je to zapravo trend modernog društva. I dobro, profesore, profesor doktor Marijan, dobro nam došli u jutarnji program televizije Studio B. Malo smo se šalili pre nego što smo nastavili sa ovim jutarnjim programom. Nastavljamo se jutarnjim programom televizije Studio B. Ja sam ispitala, vi ste plastični hirurg. A onda ste mi rekli, a šta vas je nekada čerka kad je bila mala pitala? Da li postoji i drveni i gumeni, ako si ti plastični? Da, jasno mi je. Da li je zaista to trend danas? Pa generalno i na našim prostorima, već boga mi duži period godina, se jako izvode razne intervencije iz domena plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije. Vi vjerovatno dominantno sad mislite ona jeste možda najpopularnija, ali to je bukvalno samo jedno poglavlje naše hirurgije, a to je upravo estetska hirurgija. Pa nekako najviše nam je to tako dostupno u medijima. I u medijima i na televiziji i svuda. Je li ima puno posla? Ima. Kad smo se čuli, rekli ste mi jao toliko posla i evo, baš smo razgovarali sinoć, rekli ste mi da ste, evo, upravo sam izašao iz sale pa vam se, evo, javljam da se dogodim. Baš ima, evo, pa nekako ponekad poprimite, ako mogu tako da nazovem, sezonske karakteristike. Dobro. Jer valjda kada se devojke, mlade žene, žene srednje dobi, vrate s mora, pa su na moru više obratile pažnju i kod sebe i kod suprege. Da, da, ali sada nastupaju te korekcije, pošto su tada videle, shvatile da možda i malo fali veličina dojke, zategnutost kože ove regije, one regije. Onda, druga stvar, da, što je možda još i važnije, mi to i savjetujem kod raznih tumora kože, samo pregled, pregled partnera, supruga, da se vidi na onim regijama, a to ipak ste na moru obnaženi, to i onda se bolje vidi, što je jako dobro, apropo raznih, naročito malignih tumora kože, tipa i bazocelularnog karcinoma, i planocelularnog, i melanoma, da je jako bitno na vreme konstatovati, postaviti dijagnozu i što preuzeti hirurško lečenje, jer još uvek je kod tih stvari hirurgija, kod ovih tumora hirurgija zlatni standard. Druga, najveći broj, zato sam rekao sezonski posle godišnjeg odmora, jesu grudi. Grudi inače jesu jedna od najčešćih intervencija, jer dojka kao simbol majčinstva, žena, cele njene figure na kraju krajeva, ima veliki uticaj na sve ukupni izgled tela i kako se žena osjeća. Čak vidim, vi ćete pričati danas i kod maligne dojke, imat ćete temu, i mi tu imamo isto uvid, jer se smatra da nije završeno lečenje karcinoma dojke, pogotovo kod onih radikalnih operacija, kada nažalost dojka mora da se ukloni u celosti, onda ide takozvana rekonstrukcija, pravljenje nove dojke, gde mi imamo udela. A što se tiče najčešće operacije dojke, to jeste povećanje grudi ili takozvana augmentaciona mamoplastika, kada koristimo implantate visokih kvaliteta koji ne ugrožavaju organizam, uglavnom pacijentkinje koje se plasiraju. Potom ide ta kombinacija sa povećavanjem i podizanjem, pogotovo kod dojke ako su opuštene, ili zbog mršavljenja, ili zbog dojenja, ako je žena imala 2-3 trudnoće, pa da bome i sa godinama. E onda ide ta takozvana mastopeksija, gde se dojka i podiže i njen volumen povećava takođe augmentatima, implantatima. Da li možda žene koje rade prvo povećanje grudi, da li se onda možda predomisle, evo što vi kažete, bile su na moru i možda, eto, shvate na odmoru da to nije kako treba, odnosno da su grudi prevelike, da li se možda neko ima želju od tih žena da posle vadi te implante. Kako ne? Da, ima i toga. Implanti se upravo iz tih razloga, nekada žena
na neki način možemo kažem izgustirala velike dojke, pa sad hoće za nijansu ili za pola manje od toga. Međutim, tu upravo ide ova druga operacija kada mora i više kože. One su obično opuštene, onda mora i više kože da se uklanja. Tako se to često dešava, a drugo, kada se dešava, dešava se i kod takozvane kontrakcije kapsule. Kada ta kapsula koja se stvori oko implantata, koja je neminovna, jer to je odbrana našeg organizma na strano telo, ona mora da se ukloni kada očvrsne, bude onako tvrda kao kamen. To nije nikakvo opasno patološko stanje u smislu hitnoće, ali fizički izgleda da je unakaženje dojke i tako dalje. I onda mora da se vade, koriguju ta kapsula, odstrani većim delom ili delimično i da se plasiraju novi implantati. Sada mi kažete kada, recimo, neka, uglavnom žene, jesu uglavnom vaše pacijenti više žene nego... Pa dominiraju, ali ima sve više i muškaraca za neke druge stvari. Neke druge, naravno, stvari. Ali da li, ako recimo žena traži nešto preterano, da li prosto razgovarate sa... Kako ne? Ja jesam poznat po tome da ne volim da pravim te hiperkorekcije takozvane. I kad su grudi u pitanju i kad je anti-aging u pitanju. Kad kažem anti-aging, usne ogromne, obrazi, naduveni i tako dalje, jagodice, da prosto žena izgubi onu normalnu jednu anatomiju. Deformiše se. Deformiše se, ne možemo... Tako da, apsolutno im kažem, to je mnogo češća varijanta kada ove koje dođu i žele ogromne grudi, da ih ubedim, da im treba, mada danas, Bogu hvala, sve više devojaka i žena kada dođu i kažu hoćemo što prirodnije, u skladu sa našim torzom. Ali vi sada kada to kažete da je sve više žena koje prosto hoće da izgledaju onako svežije, lepo, ali da ne preteruju. Ali opet, kada kažemo, mediji su oni koji najviše što se toga tiče, vidimo svašta što se tiče te estetske hirurgije, ne bismo rekli da je takva situacija i da je takav slučaj. Naprotiv, rekli bi da baš žene nekako vole da preteruju. I da li preteruju što se tiče te estetske hirurgije kada gledamo i kada pričamo o onome što vi vidite u medijima? I što naravno vide... U anti-agingu naročito. Mada i tu počinje trend. Može nešto da se menja? Pa može, treba pravilne edukacije i kod pregleda pacijentkinje objasniti im, pokazati kako to narušava anatomiju, pokvari izgled lica celokupnog, očiju, nosa, usana, pa naročito to je ogromne usne koje se naprave, kao verujte dve kifle da neko napravio na licu. Ali ko plasira, ko uopšte postavlja te neke trendove? Verujte, sve mlađi da gledaju televizije razne, ne samo naše, nego i inostrane. Međutim, i u svetu je pad takvog trenda. Ide se na što prirodnije. Ja kada radim edukaciju mlađih lekara i sve, ja im to pokažem. Evo, vidite na ovoj osobi kako su usne pokvarene, kako su oči upale, kako je lice izdeformisano. To više nije anatomija, u redu. Tamo gde je anatomija slabije, ajde tako da kažem, razvijena, gde je usahlost neka prisutna, čak i kod mlađih osoba može, mada uglavnom je to srednja i stariji uzraz. Tu trebamo doći do te neke normalne anatomije, poboljšati je, a ne ići u te preterane overcorrectione, pa onda da izdeformišemo postojeću anatomiju. Naravno, ako su te preterane estetske korekcije o kojima pričamo, i da li je onda moguće kada žena shvati da je preterana i da hoće da sada potpuno vrati, da to bude, jeste da bude osvežena, ali da bude i to normalno, da se vrati taj njen izgled lica, da ne mijenja fizionomiju. Je li moguće to nekako popraviti? Moguće, samo što to, da vam kažem, mukotrpne operacije, više aktovne operacije, često praćene i prisustvom ožiljaka, koji moramo da napravimo da bi redukovali te velike količine tkiva i tako. Pre nego što se uradi neka estetska korekcija, dobro razmisliti i šta želite od
doktora. Koje su najčešće te estetske korekcije kada pričamo o njih? Što se tiče samih hirurgije, estetske hirurgije, to su mrtva jetrka između operacija grudi, nosa, stomaka, zatezanje kože, stomaka, viška ili tako dalje. Jer mi sad u suštini imamo jedno novo, takozvano postbarijatrijsku hirurgiju. Šta ona podrazumeva? Barijatrijska hirurgija podrazumeva razne procedure koje rade najčešće abdominalni hiruzi da bi došlo do mršavljenja. Kada dođe do mršavljenja, vi onda imate ogroman više kože. Na svim delovima tela, kao da imate dva broja veću kožu. E, onda mi moramo da uklanjamo i da zatežemo taj više kože koji je, nažalost, praćen ožiljcima. A što se tiče anti-aginga, znači procedura koja ide na neki način da ublaži znake starenja, koji se normalno već tamo od 40. naročito pa nadalje pojavljuju, i lokalnih, i koje se rade u lokalnoj anesteziji, to su blefaroplastike, uklanjanje viška kože sa kapaka i, ako treba, i masno tkiva. A od samih baš anti-aging procedura, to je najčešće primjena filera i botoksa. Da li je estetska hirurgija nekako u stalnom tom nekom razvoju? Pa jeste, tu su uvek isto dodaju neke i nove supstancije, nove tehnike. Evo sad je bio jedan lepi simpozijum kod nas u Hiltonu, gde je bilo jedno desetak baš švedski priznatih hirurga plastičara koji su pričali o raznim dostignućima, inovacijama u tretiranju upravo operacijama raznim estetskim u oblasti dojke. Hirurgije dojke. Što se tiče mladeža, pregleda mladeža... To obavezno, uvek mora da se ode i kod dermatologa. Znači, to osobe koje imaju veći broj mladeža, osobe svetle puti, svete kože, znači očiju, kose, a imaju veći broj, obavezno, bar jednom godišnje. Čak se savjetuje, recimo sad, isto kad se vrate s mora, pa prođe jedno mesec dana da se vidi... Zbog izlaganja sunca. Jeste, pogotovo ono ima najgori uticaj na pigmentne lezije. Ne samo na pigmentne, stari kožu, stvaraju se keratoze, bazocelularni karcinomi, planocelularni pored melanoma. Nažalost, melanoma ima još uvek relativno dosta. Mi smo kao udruženje, posebno imamo za melanom, jako sretni smo postigli to da uhvatimo rano mladež, kada je on u ranoj fazi, kada je tanak i kada se može bolje lečiti, naročito hirurgijom. Sve to Poliklinika Novaković i možete i rešiti, je tako, naši gledaoci i prosto doći na pregled i sve ovo čemu smo pričali, je tako, na Poliklinici Novaković. To možemo da kažemo isto gledaoci. Uvek. Radimo 9 sati svakog dana, zakazuju se pregledi na Dedinju gore, ispod ortopedske bolnice. Znači imate puno posla u svakom? Imam puno. Ja sam nešto 5 dana turistički poslije dužeg vremena bio van zemlje u Istanbulu i onda mi se toliko nakupilo da evo od petka praktično ne prestajem da radim. Ja i sad pravo idem u 9.5. Da, rekli ste mi. Kažete mi, naravno, pošto ima i nekih nemilih situacija, slučajeva o kojima smo čitali i čitamo u medijima, znači da povesti računa ukoliko se neko odluči za bilo koju od ovih estetskih. Kako ne? Čak i ove na prvi pogled izgledaju male intervencije, anti-aging, plasiranje filera i sve, mogu da dovedu do takvog odumiranja tkiva, da tako deformišu. Ja imam jednu stravičnu sliku, skoro sam to radio korekciju, pa prosto mogu i da je pokažem, ali može na gledaoce da deluje malo, gde maltene polovina usne otišla od umiranja u nekrozu, od davanja filera običnog, hijalurona, zato što taj koji je radio ili ta, u ovom pitanju je doktorka, je završila neki kurs iz anti-aging medicine. Molim vas, medicina ni u jednoj svojoj grani ne trpi kursiste. Ona se ne radi na kursevima, ne uči. Mora prava edukacija da bude od adekvatnih ljudi i u adekvatnim ustanovama zdravstvenim, ne nikako po hotelima, foajeima hotela ili ne znam gde. Jasno, znači upravo to sam htela da kažete na kraju ovog našeg razgovora, da tako i zaključimo i završimo. Hvala vam. Profesor dr. Novaković je bio gost jutarnjeg programa televizije Studio B.